Dobar dan iz Beča, sasvim sigurno najpopularnijeg stranog grada na ovim prostorima. Evo, posle jedne zaista duge pauze, pauze od 20 meseci, ponovo imamo priliku da se nađemo na jednom ovakvom događaju i da me neko pitao nekada ko će biti prva kompanija koja će napraviti neki događaj nakon korone, ja bih odmah rekao da će to biti Huawei kompanija koja nas je u godinama koje su za nama zaista bezbroj puta odvela na vrlo interesantna mesta, prikazivala nam svoje najnovije uređaje i uvek smo bili deo svega toga, pa evo i danas imali smo recenziju Nova 9 telefona u momentu kada je taj telefon ovde u Beču predstavljen. I ova dva dana koliko smo već u Beču zaista su lepo, poslužilo nas i vreme i lepo je podsjetiti se, lepo je šetati ulicama kao što je nekada bilo, deluje da se situacija normalizuje, naravno potreće ovo još neko vreme, koliko dugo to niko ne zna, voli bi svi tako da znamo pravi odgovor. Međutim, kažem, lepo je i dovoljno je prošetati ulicama oko Stefan placa i osetiti se kao nekada. Što se samog događaja tiče, Huawei ga je organizovao u jednoj od hala na Bečkom sajmu. Po mojoj nekoj proceni oko 500 gostiju, što je u skladu sa situacijom zaista impozantan broj. Bilo je to u nekim godinama pre i po nekoliko hiljada, ali evo, za početak neka bude ovako. Ono što mi je bilo posebno interesantno, da nisu se nosile maske, naravno, vakcinacija je uslov i da se uđe u Austriju, a i ovde na ovaj događaj, tako da sa zadovoljstvom mogu da kažem da nismo nosili maske tokom svega ovoga i da je zaista sa te strane bilo prijatno. A što se tiče onoga što je Huawei danas predstavio, videli ste telefon u današnjoj recenziji na Benchmarku, u pitanju je Huawei Nova 9, jedan telefon srednje kategorije, prepoznatljivo kvalitetnog Huawei dizajna, ali, kao što rekao, sa Snapdragon procesorom umesto Kirina, koga, nažalost, još neko vreme, ne znam da li trajno, nećemo imati prilike da vidimo. I Huawei je u ovom momentu dao svoj maksimum. Ono što nije sporno, to je kvalitet izrade, a sa druge strane, trebalo je prilagoditi se načelima izrade telefona na nekim drugim, tuđim čipsetovima, jer to je u ovom momentu jedina raspoloživa opcija za ovu kompaniju. Što se tiče Google servisa, tu je sve jasno i njih neće biti na Huawei telefonima. Kompanija radi onoliko koliko u njenoj moći, radi jako puno da korisnicima omogući kvalitetan servis na neki drugi način. Navike su jedno, a želje da probamo nešto sasvim drugo. Verujem da ima puno onih kojima je bitniji kvalitet izrade telefona od toga da li će moći neke aplikacije da skinu ili ne. S druge strane, puno i onih koji intenzivno koriste Google servise, ni njima ne treba zameriti na svemu tome. Svako će doneti odluku onako kako mu odgovara i tu nema dilema. Što se mene tiče, možda sam očekivao jedan iskorak plus po pitanju kamera, i mislim da je cena morala biti malo umerenija i da bi trebala da bude na onom nivou kojem je bila cena, recimo, Nova 5T telefona pre dve godine. Jer i pored tog pomenutog kvaliteta izrade ovog telefona, jednostavno prevelika razlika u ceni u odnosu na konkurentske modele, ili da je, na primjer, eto, rekao, kamera bila malo bolja ili da je donela optičku stabilizaciju, vjerovatno bi sad pričali neku drugačiju priču, ali situacija je takva kakva jest. I Nova 9 nije jedini telefon koji Huawei u ovom momentu ima spreman, iako danas nije prikazan, već od sutra, recimo u Srbiji, počinje prodaja Nova 8i telefona, jednog telefona niže srednje klase, sa jednim pa malo starijim procesorom, u pitanju je Snapdragon 662, i opet čini mi se malo povisoke cene za takve specifikacije. Tokom odsustva Huawei-a na tržištu u ovih 18 meseci mnogo toga se izdešavalo, konkurencija je izuzetno agresivna i bit će potrebno dosta vremena Huawei-u da uhvati korak da bi se približio onim pozicijama koje imao ranije. Da li će uspeti, to opet zavisi od same strategije kompanije i nekih okolnosti koji će ih na tom putu snaći. I to nije sve za danas. Huawei danas predstavi svoja dva nova pametna sata, u pitanju jedan model, ali muški i ženski, 46 i 42 mm, Huawei Watch GT3. U prethodnim godinama ova kompanija imala jako puno uspeha na tom planu, jer
se nametnula kao onaj proizvođač koji donosi ono što drugi proizvođači ne nude, a to je dugotrajna baterija na satu. Svi imamo ta neka bolna iskustva sa punjenjem sata svakog dana ili svakog drugog dana. Ovako možete staviti sat na ruku 14, 15, 20 dana i da vas on za sve to vreme služi. I ne sumnjam, svaki neki Huawei sat je izazivao manje ili veće interesovanje, nekada je bilo malo primetbi na cenu, pogotovo kod ovog posljednjeg modela koji smo imali pre par meseci priliku da vidimo. GT3 bi trebalo da košta europska cena 349 evra, odnosno 329 evra za žensku verziju. A budući da se vremena malo promenila, danas na ovom skupu bilo je dosta influencera, ajde da kažemo influencerki, mada danas eto kažu da ne pominjemo ko je muško, ko je žensko, ali puno lepih žena, lepih devojaka koje vole da postuju na društvenim mrežama, su bile gosti današnjeg ovog događaja i Huawei je možda i za njih specijalno, baš zato što one bile tu, predstavio jedne vrlo neobične ženske slušalice u vidu karmina, u stvari njihovo pakovanje u vidu karmina, interesantno, ali malo skupo, 249 evra za tako nešto i takve slušalice bi trebali da vidimo kod nas u januaru. I za kraj da kažemo nešto o dostupnosti svih ovih danas predstavljenih proizvoda. Znači, nova 8i bi od sutra trebala da bude u prodaji u Srbiji. Sutra kreće pretprodaja za novu 9, koja bi u prodaji, znači, bit će dobavljiva, dostupna kupcima 8. novembra. Što se tiče satova, njih, ukoliko se ne varam, treba očekivati negde u decembru, a u januaru pomenute slušalice. I naravno, opet jedan odgovor za neka pitanja u ovoj našoj Nova 9 recenziji. Da li će dolaziti P50? Ima neki nagoveštaja da bi to moglo da se desi tokom januara meseca, pa eto, dosta je to vremena, još 3 meseca od tada, ali eto, to su, na meni je da vam prenesem informacije koje su meni dostupne. Nadam se da ste zadovoljni ovim našim izveštajem iz Beča. Ponovit ću još jedno, mnogo nam je lepo što se nalazimo ovde i Nexi i ja. Uživamo u ambijentu ovog zaista predivnog grada i eto, konačno ponovo susret sa nekim ljudima. Videli smo i kolege koje nismo videli po 2 godine iz Hrvatske, Slovenije, s kojima se inače uvek družimo. Tako da, možda je ovo jedan nagoveštaj da će već za koji mesec ta situacija biti još normalnija. Pa ko zna, eto, možda na kraju i odemo u Barcelonu na Svetski mobilni kongres, za koga se iskreno nadam da će ga biti. Veliki srdačan pozdrav iz Beča od Benchmark tima.